Dragi gledalci U magazina, ovoga puta upoznaćemo Ivanu Milovanović, nastavnicu srpskog jezika, engleskog, ali i nemačkog jezika ovde u Beču, u Austriji. Zdravo. Zdravo, zdravo. Možemo na ti? Može. Ti si rodom iz Smedereva. Tako je. Smederevo, Smederevska jesen, tvrđava Smederevska, to je koji grad je. Ja sam vaš komšijski grad iz Požarevca. Uvek sam išao da kupujem patike u Smederevu. Imali ste bolje prodavnice. Pa verovatno. Ne mogu da garantujem za Požarevac. Železara, Železara. Smederevo? Da. Šta te veže za taj grad? Kako si odrastala? Kako je to bilo? Kako se sećaš vremena tvoje mladosti? Ja sam još uvek mlada. I ja sam, nego kad si baš bila ono dete, osnovna, srednja škola. Lepe uspomene imam. Volim svoj grad i često sam tamo. Tako da je to prvenstveno i dalje moja prva kuća. Radost, igra, to je ono što smo mi kao deca imali kasnije kao u toj nekoj ranoj mladosti. Pa neke ljubavi, evo, ta ista ljubav me i danas veže za Smederevo, tako da. Da, iz kog dela si grada rodom? Ja sam sa Brda, sa Carine. Sa Carine? Tako je. Tamo je za vreme Turaka stvarno bila Carina za ulazak u grad. Da, bila. Zato se taj deo i zove Carina. Jako lepo. I kako ide tvoj život? Završila si srednju školu? Završila gimnaziju u Smederevu, onda sam otišla za Beograd. Tamo sam studirala na Filološkom fakultetu. I onda sam... Još i dok nisam u toku studija, pred kraj svojih studija, sam već počela da radim kao nastavnik engleskog jezika u školi osnovnoj u Smederevu, na Carini. Zapravo, prvi moj posao je bio u školi koju sam ja i završila. To je lepo kad odeš da budeš nastavnica u svojoj školi. Pa moram da priznam da meni u početku je bilo onako poprilično neprijatno kada susretnem se sa svojim nekadašnjim nastavnicima, oni su sada moje kolege, kao. Tako da mi je trebalo na par meseci da prihvatim to i da prihvatim da sam ja sad u drugoj ulozi. Ali da, lepo je bilo. Da. Kasnije su se tu dešavale još neke stvari, menjale su se neke škole. Tako da sam nekih 10 godina bila u tom obrazovnom sistemu osnovnom i srednjem u Srbiji, u Smederevu. E, onda sam već odlučila da dižem sidro i da... Završila si i master studije u... U Beogradu. U Beogradu, da. A onda odlaziš u, ako sam dobro shvatio, na Kipar. Tako je, tako je. I u Australiji. Ja sam u par navrata bila na Kipru, bila sam i u Australiji. I nigde se nisi zadržala? Ne, nisam se zadržala. Kipar jeste negde isto moja, da kažem, ajde, druga kuća, Beč treća. Najduže sam se zadržala u Beču. 10 godina već. Pa, eto, 9 punih, da. Nastavnica maloj deci srpskog jezika u prosvjeti. Pa, u prosvjeti radim kao pedagog i, ajde da kažemo, predavač, učitelj. Svakako me zovu. Učiteljice. Srpskog jezika, da. Ali radiš još jedan posao. Jeste, ja radim na institutu, tu moram da te ispravim. Nisam nastavnik, da kažem, nemačkog jezika. Ja sam nastavnik engleskog i srpskog, ali sam integrativni trener i predavač, da kažem, nemačkog jezika na institutu, na jednom koleđu za mlade. Neka si me ispravila, ali ipak znaš bolje nemačke od mene, čim predaješ i kao tako taj trener. Da, jeste. Ja znam da ljudi treniraju fudbala sad i nemački. Jedino da. Treba ja da počnem da ga treniram malo više. Dobro, i je lepo ovde raditi sa decom, biti pedagog? Pa, mislim, pedagog i predavač je lepo biti gde god jeste. Ako volite svoj posao, onda je to negde... Mislim, nema tu neke razlike da li je to što se vas i vašeg posla tiče i obavljanja tog posla. E sad, razlike normalno da postoje. Postoje razlike u samom sistemu. Ako pravimo neku paralelu kako je to bilo u Srbiji, a kako je to ovde i naravno kako je to bilo pre nekih 10 godina u Srbiji, počeo od toga da su generacije drugačije, da
da to bi bilo jedno sad... od mojih pitanja. Kakva su deca pre 10 godina u Srbiji, a kakva su danas ovde u Austriji, ista ta naša deca? Je li ima razlike? Između naše dece koja su rođene i žive u dijaspori i naše dece koja žive u Srbiji, postoji velika razlika. U čemu? Postoji velika razlika u mentalitetu, u ponašanju, u rezonovanju nekih stvari. E sad, normalno je da i moj rad u Srbiji, moramo da uzmemo obzir da je to bilo pre nekih 10 godina i malo više. Bio je internet, ali nije bio ovaj telefon. Ali eto, da nije bilo nije tih ovaj... nekih pametnih telefona, savremena tehnologija, nije običan. Toliko ovaj, odskočila kao danas. Divna su i ova deca ovde, ne mogu da kažem. Znači, divne su bili i oni tamo, ali je... Tu vidim negde veliku razliku. Savremene tehnologije, ovi moderni telefoni, pametni telefoni i sav taj sadržaj koje deca mogu sada preko interneta da prate, nije bio toliko popularan i zastupljen pre 10 godina i više u Srbiji. I samim tim je u tom kontekstu fokus i pažnja deteta bila veća. Vi danas imate, maltene svako drugo dete vam ima diagnozu ADHD, odnosno poremećaja pažnje i hiperaktivno je. A pre 10 godina ste možda imali jednu ili nijednu u učionici sa tom, ajde da kažemo, diagnozom. Tako da to možemo negde da povežemo sa ovim nekim savremenim tehnologijama. Naravno, takvo je vreme, to su sve danas, džabe ih ne zovu, milenijumska deca, kojima je negde, da, tačno. I negde im je, ja kažem, taj mobilni postao kao produžetak ekstremiteta, mislim, sraslo im je produžetak ruke. Pa oduzimate preko časa, koleginice. Ajde sad ovako, što se dečice iz prosvjete tiče, to su divna dečica koja zaista ne koriste telefone na času, znaju za to i poštuju to. Što se ovih mladih, to su već deca od 18 do 25 godina iz različitih socijalnih sredina, različitih na kraju, totalno različitih kultura došli ovde i žive ovde. I tu je sa njima malo teže. Jedino gde ja negde imam tu, eto, malo da kažem, neki problem je što ne razumeju da ne treba koriste mobilni telefon za vreme časa. Ali prosto ne mogu bez toga. I onda, eto... Su bezobrazni? Ne. Ili ima ekcesa? Ne. Prema meni ne. Ja moram da kažem da zaista nikad nisam imala neprijatne situacije da je neko dete bilo prema meni bezobrazno ili da me je nečim uvredilo. Ali eto, ta vrsta, to da morate jedno, dva, tri puta da opomenete, ostavi telefon, e, to negde je svakodnevno. To je na svakodnevnom nivou. Da, gube pažnju. Pa, jer tu se odmah pažnju gubi. Onda slikaju, snimaju. Da, to je 15 minuta. Pa recimo, neće da pišu, nego će da slikaju ovaj sadržaj koji je na tabli i kao onda će oni to kod kuće, od toga nema ništa. Pa dobro. Tako da, ali to je to, to su te nove generacije i to je negde zaista teže, u tom kontekstu teže raditi. Teže ih privoliti da nešto nauče, teže ih motivisati da nešto urade od svog života i da maksimalno taj svoj potencijal ispolje i da izraze svoju kreativnost. E, to je ono što mene boli u celoj priči. Da. Ako već koristite te telefone, iskoristite ih pametno. Nađite sadržaj, gomilu sadržaja imate kvalitetnog, pa iskoristite to. A da. Ne da oni to koriste jer se oni ugledaju na TikTok. Da. Tako da je uglavnom to. Ja sadržaj koji oni TikTok, koriste. TikTok, to su takve budalaštine, ali... Ja ne znam šta je to ni kako to funkcioniše. Bolje. Samo čujem od njih. Ja sam vlasnik svih mreža, tako da mogu da kažem da je to izazov veliki. Ja nisam. Nije lako njima. To je sve hoću tako reći brzo, to. Instant da. I... Apsolutno, da me niko ne shvati pogrešno, apsolutno nisam protiv da, socijalnih mreža i protiv...
savremenih tehnologija. Samo mislim da to treba dozirati i da kada je neki niži uzrast dece u pitanju, da taj sadržaj koji deca prate treba da bude pod roditeljskim nadzorom. Šta uče ova mala deca u prosvjeti kod tebe? Pa ja radim sa klincima predškolski uzrast u pitanju, od 4 do 7 godina. Pa i tako, eto, razvijamo grubu i finu motoriku, učimo neke pesmice, recitacije, trudimo se da naučimo sva slova štampana, ćirilice, i tako za svako slovo neki pojam. I ono što je najbitnije, oni tu uče kako da se druže, kako da budu pravi drugari, kako da pomognu, kako da nasmeju, kako da pitaju, kako da pričaju uopšte, jer su se današnja deca zaista otuđila. Da, i nema empatije. Nema evo to. Da se osvrnemo tako da to uče, i na skorašnji tužni događaj u Beogradu. U jednoj osnovnoj školi jedan klinac od 13 godina je pištoljem ubio skoro 9, ako ne i 10, ne mogu sad da se setim tačno svojih drugara. To je nešto strašno što nam se desilo. Nadam se da se to više nikad nigde neće desiti. Jedan osvrt kao, eto, prosvetni radnik. Kako gledaš na tu tužnu stvar? To što se dogodilo u maju mesecu u Srbiji, u Beogradu i okolini Smedereva je nedopustivo. Tu smo, ogromna tuga i tu smo... To nije sad samo stvar sistema, sistem zakazao. Tu smo podbacili svi mi. Mi kao pedagozi... I pojedinac je zakazao, naravno. Ono što mora da postoji, što mora da se vrati, mislim, što je neophodno našem društvu, jeste to prisutno roditeljstvo, to svesno roditeljstvo. Znači, razgovarati sa decom, pratiti decu, osluškivati njihove potrebe, pričati sa njima. I isto to kad kažem za prisutno roditeljstvo, da mora da postoji, da je neophodno zaista, mislim da to isto treba primeniti i na prisutno obrazovanje i vaspitanje. Znači, svako ko se bavi pedagoškim radom i ko radi u takvim institucijama, treba da bude prisutan u tome, da zaista prati rad tog deteta, da prati njegovu promenu. Mislim, vi kao pedagog, kao učitelj, nastavnik, vi ste sa tim detetom, pa ajde recite 4-5 sati u toku jednog dana, od ponedeljka do petka. Jel može nastavnik da ga upozna? Nemoguće da niste primetili promenu na detetu. To je nemoguće. Nemoguće je ako ste učitelj ili nastavnik, pedagog, radite svoj posao kako ga radite, mislim, ako ga radite zaista s puno ljubavi i razumevanja, imate tu empatiju, to je nemoguće da vi niste primetili neku promenu na detetu. Ja se iskreno nadam da nam se to što se dogodilo u maju neće nikad više ponoviti. Dajte da se više ne bavimo statistikama i birokratijom i u školama, nego da se i školama vrati to dostojanstvo. I prosvetnim radnicima. I prosvetnim radnicima da se vrati i dostojanstvo i da negde i oni, da se malo, eto, možda više i oni uključe u to i da negde i oni sami malo krenu drugačije. E sad da se osvrnemo i na ove prosvetne radnike u Austriji. Kolika je plata nastavniku, profesoru ili učiteljici u Beču? Pa ne znam, različite su, nije za to... Ali drastično je veće nego u Srbiji. Verovatno da, ja zaista ne znam kolika je sad u Srbiji. Pa, 50.000, 60.000, 500 eura. Pa onda to nije velika razlika od one... Kad sam ja Srbiju napustila, mislim, što je poražavajuće, ako je tako. Poražavajuće jeste, ja sad ne znam tačno, ali preko 60.000 dinara mislim da nije prosečna plata. Da, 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 da. Profesori imaju mnogo više, doktori nauka imaju ali dobro, ja govorim sad o učiteljicama i nastavnicima. Pa ovde je neka nastavnička učiteljska plata, pa i negde vaspitača otprilike ista. Oko? Pa ne znam sad, mislim da je to... Pa to je možda negde
tri put više od tih 50.000 koja imaju. 1800 do 2000. Ne verujem da imaju toliko. Otprilike možda, moguće. Moguće, da. Pa, pa lepo imati 1800, da. 1900 eura i biti prosvetni radnik i imati nove cipele, nove čarape, nove sakoje. Problem je sa našim nastavnicima i učiteljicama i učiteljima što imaju problem materijalne prirode i trebaju da posvete svoj život deci, a nemaju novca da se obuku kvalitetno, pa im se deca rugaju. Pogledaj koji ja imam telefon, a pogledaj nastavnice vi. Oni su tamo baš surovi malo. Pa dobro, ali mislim da to opet... To opet polazi prvenstveno od kuće. Znači, ako ste vi postavili zdrave temelje svom detetu i objasnili mu koje su to prave vrednosti u životu, bez obzira da li ste milioner ili... Ili, eto, običan imate radnik. Neku radničku, živite, eto, i sa, izdržavate porodicu sa železarskom platom. Ovaj, ako ste mu postavili prave temelje, on će znati da, da ceni i neće moći da ismeva drugi. Mislim da to ismevanje više ide opet iz tih nekih medijskih, influencerskih snimaka i tako dalje. Gledaj ove realitije. Ali hoću da kažem da ono što je negde bitno jeste da kao što je u kući roditelj taj koji postavlja određene granice i pravila kako će se dete prema njemu ponašati, tako je i tako mora da bude nastavnik, učitelj taj koji postavlja u učionici pravila i on zapravo uči dete i pokazujemo kako će to dete prema njemu da se ponaša. Pa onda i prema svojim drugarima. Svojim primerom. Naravno. Svojim delima, manje nego, više delima nego rečima, ali isto tako, mislim, vi uvek možete da imate neko ko će možda da pokuša jedan put da bude i mangup na času ili da nekako se našali sa nastavnikom ili da, da ga uvredi, ali je nastavnik taj koji mora da, ili učitelj, koji jednostavno daje pravila da. I daje svojim primjerom i svojim ponašanjem i kredibilitetom. Da li problema u Srbiji, u Smederevu, da li je bilo mangupa u to vreme, pre 10 godina? Bilo je raznoraznih slučajeva, simpatičnih momčića koji su pokušavali u srednjoj školi kad sam radila. Ali zaista ja nisam imala nikad ni jedno loše iskustvo, da ne ureknem sad. Ovaj, ali... Su volili da uče engleski jezik? Volili su oni da uče engleski. Trebaju. Ali ono, pa da, mislim, i umeli su i onako šeretski da se izvuku i da dobiju malo nekad neku bolju ocenu. Ovaj, na šarm svoj, eto, na neku duhovitost. Nisam imala stvarno neke neprijatne situacije. Više su oni između sebe i nešto u gradu pravili neke probleme, pa sam onda ja tu bila neko da malo pomogne, usmeri ovaj, i negde objasni. Promeni perspektivu, bar pokuša da im promeni perspektivu, da može i na drugi način, ne mora samo na snagu ili na... Ja, spremajući se za ovu emisiju, sam saznao da si ti radila jedno vreme i u Sartidu, a tad je to bila američka firma. Da, jeste, US Steel, tačno, i tačno. I ovaj, kao prevodilac. O da, ja sam, asistent sam bila, jednom od njihovih menadžera i... I da, iako sam brzo ja otišla odatle, iako što... Pa prosto to nisam ja, mislim, žica nije za mene. Iako je u tom periodu, da, dobro si se toga setio, u tom periodu je, eto, negde duplo veća plata bila u Železari nego u školi, ali ja sam se vratila nazad u školu i sreća te me je čekalo to moje radno mesto u školi nakon 3-4 meseca. Samo 3-4 meseca da, si da, izdržao pa, sa Amerikancima. Vidi i puno. Ovaj, dovoljno je da shvatiš da li nešto želiš ili ne želiš, da li nešto možeš stvarno ili ne možeš. Stvarno taka disciplina bila je to. Ne, nisam ja, ne. Ne u tom kontekstu discipline, nego prosto to nisam ja. Ja mislim da šetam po ovaj, pogonima. Hladnjačama, pogonima i ostalo. Ovaj,
Ne, ne, ne. Žica i sada ono čekaš, ne znam, kad se otvori kapija, trebaš da, da izađeš, da ideš kući. Kad tako istekne, tamo. Pa, malo... fabrike su to. Da, da, jeste. Da, da, da. Čelik da. Se topi. Železna ruda. Da. Pa dobro, evo, priveli smo razgovor kraju. Šta su tvoje namere za budućnost, neki planovi? Recimo, ti si sad ostvareni već preko 20 godina nastavnik engleskog, srpskog, pa eto i trener nemačkog jezika, znači sa jednom velikom praksom, je li tako može se reći? Da, jednom velikom, da, velikim iskustvom radnim što se tiče tog obrazovnog sistema. U obrazovnom sistemu i jesam nekih 20-ta godina. Pa ja prosto ne mogu sebe da vidim negde van toga, da kažem u smislu van neke edukacije. Uvek ću se baviti nekom edukacijom, nekom vrstom edukacije, ali ono gde, gde bi negde volela dalje da, da nastavim svoj put, jeste da možda malo više se bavim, da pomognem onima koji žele da postanu nastavnici, kako je to biti dobar predavač, dobar trener. Da učiš druge, tako je, tako, mlađe kako kolege, je, mlađe kolege, pedagogiju. Eto, malo pedagogiju, malo određene seminare, radionice i tako. To je nešto što je zanimljivo, što me malo privlači i onako više taj neki smer vezani za psihologiju u tom kontekstu. Da. Dobro, bravo, ja ti dajem podršku, a na kraju krajeva ko sam ja, ali u principu hvala. Lepo je da imamo jednu ovako lepu, pametnu nastavnicu ovde u Beču i ponosimo se i tobom i tvojim koleginicama i u prosvjeti i svuda u gradu. Hvala. Ne moramo hvala mi na... samo da gradimo zgrade i da vozimo autobus. Možemo da budemo i nastavnici i profesori. Pa jest, ima nas zaista i sve više ima mladih koji ovde dolaze i eto neki moji bivši đaci iz Srbije, iz Smedereva, su ovde završili fakultete, ne bih to ni znala da me nisu sreli na ulici u gradu. Je to lepo? I pozdravili. Da, to su stvarno lepi momenti. To su lepi momenti, divno je kad vidite te mlade ljude kojima ste na neki način možda samo, eto, malo dali tu neku iskru da, da krenu dalje i da, da, da eto, šire svoje vidike. Da, mislim, možda su mnogi od njih i napustili Srbiju iz tih materijalnih, finansijskih razloga o kojima si ti malo pre pričao. Ja ne iz tih, pa onda nemam taj osjećaj. Ali svakako je divno kad vidite da taj naš mlad svet i ovde uspeva i da zaista je na lepim mestima, ajde, da radi na nekim dobrim, da. Hvala puno na ovom divnom razgovoru. Hvala takođe, zadovoljstvo mi je bilo, hvala na pozivu. Pa eto, vidimo se ponovo. Do neke druge prilike, da. Da. Drugom prilikom. Da. Bila je ova Ivana Milovanović, nastavnica jezika ovde u Beču. Ovo je U magazin. Idemo dalje.